Pozdrav svima, evo jednog lepog zadatka. Kaže, stranice paralelograma su A jednako 8 cm, B jednako 6 cm i jedan unutrašnji ugao je 60 stepeni. Izračunati visine i površinu paralelograma. Hvala vam što ste nam poslali ovaj zadatak da ga rešimo. Pre nego što krenemo da rešavamo zadatak, nastaćemo sliku, dakle imamo neki paralelogram koji ima svoje stranice A i B i odgovarajuće visine HA i HB. Ajde, ja ću nastati HA samo za sada. Dato nam je da je A jednako 8 cm, B jednako 6 cm, jedan unutrašnji ugao alfa je 60 stepeni, to će morati da bude oštar ugao ovaj, recimo alfa jednako 60 stepeni. Potrebno je da izračunamo visine, dakle H je znak pitanja, HB je znak pitanja i potrebno je da nađemo i površinu, dakle površina je jednaka znaku pitanja. E sada mi znamo po tekstu zadatka da je A8, da je B6, možemo da izdvojimo ovaj trougao ovde negde sa strane da to bude malo lepše, da bude malo vidljivije. Dakle ovde imamo H, imamo ovde 6, ugao od 60 stepeni i pravougao. Kako možemo sada da dobijemo kolika je visina HA? Pa primenjujući osnovne trigonometrijske funkcije, dakle sinus ugla alfa, odnosno u ovom slučaju 60 stepeni, će biti jednak naspramnoj kateti, što je u ovom slučaju HA, prema hipotenuzi, što je u ovom slučaju B, odnosno 6. Sinus od 60 znamo da je koren iz 3 sa 2 i to bi trebalo da bude jednako h kroz 6. Unakrsno izmnožimo, dobit ćemo da je 2 puta h jednako 6 puta koren iz 3. H će biti jednako 6 koren iz 3 pa kroz 2. Skratimo 6 i 2 sa 2, ovde ostane 1 gore 3. Dobit ćemo da je visina h jednaka 3 korena iz 3 cm. Jedan deo zadatka smo uradili, sada je potrebno da dobijemo i kolika je površina i koliko je HB. Površinu ćemo jednostavno dobiti koristeći se formulom A puta HA. Površina će biti jednaka A je po tekstu zadatka 8, a visina HA je 3 korena iz 3. Dakle, površina će biti jednako 3 puta 8, 24, dakle 24 korena iz 3 cm. Kvadratnih, drugi podatak koji je se tražio i na kraju treći da nađemo koliko je HB. Mi također znamo da površina može da se nađe i primenom formule B puta HB. Površina koja je zapravo 24 korena iz 3 je jednako, umjesto B pišemo 6 puta HB prepišemo, samo HB će biti jednako 24 korena iz 3 kroz 6, HB će biti jednako 24 i 6, skratimo sa 6, ovde 1, ovde 4, dobijamo da je HB 4 korena iz 3 cm i zadatak je u potpunosti urađen. To je sve što smo vam pripremili u ovom videu, pozdrav i sve najbolje!